Uvek više od muzike na talasu Magnum Radija. 13 sati 40 minuta, 21 stepen izmeren u našem gradu i to je najviša temperatura danas, odnosno ovog trenutka, izmerena u Srbiji. E, bavimo se aktuelnim temama u nastavku. Srbija će se tokom leta pripremati za popis stanovništva. Popis je najavljen za oktobar ove godine. Kada tačno, u kom terminu se počinje sa popisom, da li su počele pripreme, kako teku, ko sve može biti anketar, o tome nam govori Slaviša Ćirić, direktor Republičkog zavoda za statistiku u Zaječaru, a sa njim govori i moja koleginica Vesna. Da, dakle, popis je, kao što si rekao, Miroslave, u oktobru, to je već zakazano, a prve osnovne informacije, ali ono sve što je bitno o popisu, iznosi nam Slaviša Ćirić. Slaviša, halo, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Da li smo mi to dobro najavili? Aha, Slaviša Ćirić, direktor Republičkog zavoda za statistiku u Zaječaru, ali tako? Načelnik područnog odeljenja u Zaječaru, koje pokriva Borski i Zaječarski okrug. Tako je, dobro ste najavili, čuo sam najavu. Popis će biti održan od 1. do 31. oktobra ove godine. Pomeren je zato što svi znamo kakva je bila aktuelna situacija sa pandemijom COVID-19. Da. Trebalo je da, po zakonu je trebao da bude održan prošle godine. Nakon 10 godina, da. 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 Dobro. Dobro, dakle, bit će od 1. do 31. oktobra, to je definitivno. I sada, kojom će se metodom raditi popis? Kako će to izgledati? Popis stanovništva, domaćinstva i stanova ove godine radit ćemo tradicionalnom metodom, što znači anketarima, anketnom metodom od vrata do vrata, metodom intervjua, s tim što prvi put u našoj zemlji popis radimo preko laptopova. Svaki popisivač će imati aplikaciju na svom laptopu, imaće dva upitnika, upitnik za domaćinstvo i stan i upitnik za svako lice posebno u domaćinstvu. Jako mi je važno da vaši slušalci znaju da su podaci iz ovog popisa tajni, da tu odmah na početku raščistimo i mogu samo da se koriste u statističke svrhe. Dobro, dakle, podrazumeva se tajnost. Tako je, uvek postoji bojazan od poreza, ne znam, pogotovo stanodavci se plaše, stanari se plaše, nema razloga za brigu, nas ne zanima gde je osoba prijavljena u ličnoj karti, već tamo gde stvarno živi i, kažem, po zakonu podaci su tajni i ne može niko da ih koristi na nivou pojedinca, već samo na nivou naselja. Dobro. E sada, što se tiče popisivača, ko sve može da bude popisivač? Kako će biti to? Ko će biti raspisan neki konkurs za popisivača? Kako će to izgledati? I kad kreće obuka? Verovatno će biti i obuke. Naravno. Konkurs za popisivače biće raspisan 20. jula. Prijavljivanje je preko sajta Republičkog zavoda za statistiku stat.gov.rs ili jednostavno ljudi će kucati u bilo kom pretraživaču Republički zavod za statistiku. Mi na teritoriji Borskog i Zaječarskog okruga, koje pokriva naše odeljenje sa sedištem u Zaječaru, imamo nešto manje od 600 popisivača. Kažem, svako će dobiti toliko je predviđeno laptop. Da, toliko je predviđeno. Svako od njih će dobiti laptop za rad, a neki opšti uslovi koje popisivači moraju da ispune je poznavanje rada na računaru. Nemamo toliko vremena da učimo sve one koji ne znaju da rade na računaru. Jasno. Naravno, oni opšti uslovi da su punoletne osobe, da imaju najmanje srednju završenu školu. Isto je važno da žive na teritoriji za koju se prijavljuju za rad, zato što najbolje poznaju teren koji će popisivati, da nisu osuđivani i sad o posebnim uslovima još uvek nismo se tačno dogovorili, ali bit će u konkursu. U svakom slučaju bit će i obuka organizovana. Naravno, izabrani kandidati bit će testirani, imaćemo obuku 5 dana, celodnevnu obuku, obavezno je prisustvo, na kraju će polagati i test, imaćemo i rezerve, da kažem, na obuci, pa oni koji najbolje urade test radit će kao popisivači. I naravno, kažem još jedan, onaj glavni uslov, poznavanje rada na računaru. Posebno pozivam studente koji žele da rade, mlade ljude koji su jako vešti u radu sa laptopom da se prijave. Zarada biće, da kažem, adekvatna. Pa to je vrlo važan moment, da, kako će biti zarada. Uvek može više, ali s obzirom da su vremena takva, koliko para imamo, znači ljudi unapred za koliko rade. Odlično. Popis je inače najskuplja i najznačajnija statistička akcija
i dobit ćemo puno važnih podataka za nas, za državu. Eto, šta se sve dobija ovim popisom? Koji su to podaci? Pa mi kažemo da je za nas popis zlatni rudnik podataka i ostavština za budućnost. Pa tako dobijamo osnovne podatke o obrazovanju stanovništva, da vidimo gde smo to u odnosu na pre 10, 20, 30, 50 godina, ekonomske karakteristike, koliko ljudi radi samo poslove u domaćinstvu, koliko je studenata, čime zaposleni putuju na posao, migraciona kretanja, dobijamo podatke o osobama sa invaliditetom, u kakvim stanovima žive naša domaćinstva, kakve su zgrade u kojima koliko žive. Koliko kućnih ljubimaca imaju, jel da? Ili to neće biti? Kućne ljubimce. Čime se grejemo, da li imamo vodu, kanalizaciju. Moram da kažem da su sva ta pitanja obavezna. Za članove domaćinstva može i neko drugi da daje podatke, potrebno je da zna samo matični broj, ali ima još vremena, evo vi ste možda i prvi koji ste tražili informacije i dobili, pa će biti još puno toga u medijima, pa pozivamo sve da isprate dešavanja. 20. jula je prijava za popisivače. Da, i da budu u toku. Da. Dakle, još jedan put, evo da pomenemo, dakle, 600 popisivača, je li tako, za područje? Pa nešto ispod 600 popisivača. Dobro. Za Borski i Zaječarski okrug. Prijave, da, 20. jula. Da, nekih 263 naselja, recimo. Dobro. stat.gov.rs, je li tako, to je adresa gde se mogu pronaći i dodatni podaci, više podataka o svemu. Od 1. do 31. oktobra biće sproveden popis, pa Slaviša, to je ono što je najbitnije, mi ćemo naravno biti u kontaktu, čućemo se umeđu vremenu da iznesemo ukoliko ima još nekih novih zanimljivih detalja, a verujem da će ih biti dok dođe vreme popisa. Biće ih sigurno, hvala vama i uživajte u ovako lepom danu. E pa hvala i vama srećan rad, pozdravite kolege tamo na poslu, hvala puno. Dakle, bio je to Slaviša Ćirić, načelnik odeljenja Zavoda za statistiku u Zaječaru na 103. I u nastavku samo dobra muzika za nekih... I uvek više od muzike. To se odnosi i na vesti za nekih desetak minuta, ostanite s nama.